Ajde. Čekaj, cure se namještaju. Može? Ja idem iza vrata. Zašto plašiš Juro? Čuješ ti, Glecane? Čujem ja tebe. Pa gle, zatimiš mi cijelu kuću. Ja ću ti spljuskatat još jedan put to zapališ. Pa sve mi je otvoreno, ide mi u sobe taj dim. Jako lepo. Jura samo kaj ne ponori. Ti je gore bez letel ko divljak i sad opet tu. S čim to